A ovu emisiju krećemo standardnom rubrikom koja se zove Šta je bilo? Šta je bilo za proteklu nedelju, stvari koje su obeležile proteklu nedelju? Prva stvar. Imali telefon koji će oni da zovu, ne znam, 555-333. I sad ove nedelje se ti javlja se tvoja porodica. Da, e, ovde neki dileri droge. To izlaze tvoji sinovi, tvoja braća, porodica Tešanović izlaze. Gde je tamo? Šta je bilo? Bam, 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 nalupaju ih. Dođe vam bato, odmah izlaziš pred sudiju. Šta je bilo? Prodavo drogu. Prodavo drogu, bato, pa znaš ti ko je kazna za prodaju droge? Pa nje, smrtna kazna, kraj priče. Ideš pod mač, bato. Pod mač. Kraj priče, da vidimo ko će na Dorčilu da dila drogu. Miroljube, da li si očekivao da će ovo ovako da odjekne? Pa znaš kako, ja ništa nisam očekivao. Ja živim na selu, lagan život, mirno. Nema tako droge. Da, nema droge, nema sikiracije, nema talasanja, nema gradske vreve. Televizor ne gledam, nemam televizora. Morat ću sad posle tvoje emisije počnem gledam Amidži show. Okej, okay, to je. Dobro. Da, nisam novo. Okej, okay, pričat ćemo zaista imam vrlo, vrlo zanimljivih tema i obradit ćemo koliko stignemo večeras. Važi, važi. Obavezno. Idemo druga stvar. Hit snimak stigao mi je pola sata pred emisiju. Događaj se jedne svadbe. U Srbiji, verovatno. Nemam tačan podatak, ali molim, spogledajte. Nikad dalje pivo! Tako blizu, tako daleko. Pa ovo je stvarno. Jesi videla nekad da se ovako neko... Nikada. Da, ovaj, ne, meni je nevjerojatno što ljudi koji sede, niko ne reaguje. Pustili su ga da pokušava da radi taj potez, ali dobro. Okay. Ovo su navikli. Pa ili on poznat po tome, to ne zna se. Ali u svakom slučaju za ne verovati. Sljedeća stvar, vest, možemo prokomentarisati. Dakle, hajde da vidim ja naslov. Šapčani leže u zatvoru 5 dana zato što je sedeo ispred svoje radnje na stolici. Stvarno vrlo čudan naslov, ali stvarno čovjek je sedeo ispred radnje i komunalna policija ga je uhapsila zato što je sedeo ispred radnje. Ništa nije radio? Da, možda zato što je radnja, znači treba se radi, a ne da se sedi. Pa imaš zapovest koja kaže 6 dana radi, a 1 dan odmare. A on ništa nije radio. Znači, kršio je zapovest. Znači, to ti je uvod u Dušanovo carstvo. Znači, čovek je, ovi policajci su gledali u moju emisiju da će da se uvede Dušanovo carstvo. Čitali sve to pismo, 6 dana radi. Alo, bato, šta ti radiš ovde? Sediš na stolici šest... A možda čovek u nedelju sedeo? Mislim da nije nedelja. Mislim da je tipa možda sreda, četvrtak. Ne, 5 dana sedeo, bato. Nemoš ti da sediš 5 dana, mora da radiš. Da. Ne, ti izdržava MMF i... Da, moraš da radiš. Penzija, zdravstvena i ovo. Okej. Okay. I jedan oglas, onako u moru oglasa, kad možete pročitati da prodajem Jugo, nemam pojma šta, pojavio se ovaj oglas. Kaže, imam prototip, tražim proizvođača za Teslin energetski štit i broj telefona. Je li ovo moguće, ovo Miroljubi, da neko ima prototip za Teslin energetski štit? Pa vidi, ja sam pre nekoliko godina bio hapšen zato što sam rekao da je moj čukun deda napravio, moj čukun deda Vojvoda Radonja Petrović je napravio energetske gusle koje stvaraju visoke tonove s kojima možemo da rušimo holandske brane. Razumeš? Ja sam rekao energetske gusle i oni me uhapsili izazvao. Kaže, ovaj hoće ruši brane, brate, kaže, u Holandiji. Lud. Ja bio u zatvoru, bio 2 dana u pritvoru. Ovaj tužac traži još 30 dana. Energetske gusle. Ovaj više ima... Ima štit, tako da... Sve moguće. Mora paziš šta pričaš. Mora paziš, da. Lidija, ali veruješ ti da se negde krije Teslin štit kod nas? U zemlji Srbije sve moguće. Pa dobro, vidjet će. Sve moguće. Ali kad bi imali Teslin štit, ja se više ničega ne bih plašio. I ja isto. To je to.